Koncertom Hora Zahumlje obeležen je kraj radne nedelje za brigadire omladinske radne akcije Ribariće 2019. Na letnjoj kulturnoj sceni nastupali su i članovi Novopazarskog kuda mladih, kao i lokalni muzičari Demir i Seju. Zalud preti ponor pakla, zalud dva, trag roma. Himna Hej Sloveniji zaorila se još jednom sa gradskog šetališta u Novom Pazaru, ovaj put u izvedbi Hora Zahumlje iz Nikšića, a pod dirigentskom palicom profesora muzike Predraga Martinovića. Veselo, ili bolje reći emotivno veče za akcijaše u Novom Pazaru. Akcijaške pesme iz prošlog veka evocirale su uspomene veterana, ali ni omladince nisu ostavile ravnodušnim. Ovo je nešto što smo čekali 30 godina. Deca su se priključila, znaju sve, bolji su od nas, valjda će uspeti da pokažu svetu kako se voli zemlja na pravi način. Bio sam na Moravi 75. 76. Na Đerdapu 80. Tako da mi je ovo puno srce da vidim, posle toliko godina, da je oživjela ponovo omladina u onom pravom vremenu akcijaškom. Pošto smo mi stari akcijaši, ja i moj Kreza, mi smo se našli ovde posle, koliko to Krezo, 30. Ne, od 81. 81. Mi smo bili, ja i ova ovde gospoda, bili smo 81. U Beogradu, 81. 82. I samo ću vam jedno kazati, ako bi se naša brigadirka isprljala mala flekica, a on je bio na nivou naselja ekonom, kod njega smo morali sve da idemo da uzimamo. On je nama pazarcima odmah kaže, skidaj to prvo, daj evo i nova. To je ovaj čovjek ovde. On je bio za našu brigadu. I posle toliko godina mi smo se sreli ovde u Novom Pazaru, u mom gradu. Jako velika stvar, to je omladina, ova sve to prihvatila. Čas su ispričili stih i glas. Pašo lopata i kolica, bolji su od igle šprica. Ovo može i za ples, jel da? Naravno! Može kolo, ples, sve. Ma sve može. A i da se radi, Boga. I da se radi. Kažite nam kako se osjećate večeras? Skor. Kako? Kao u svojoj kući. Nisu mi poznate, ali ja znam par pesama jer Hor iz Nikšića, a moja mama iz Nikšića i onda ja znam par pesama. Stvarno je lepo i baš mi je drago što sam učesnik u ovom programu i baš smo se lepo proveli. I voleli bi da dođemo opet. Događaju su prisustvovali između ostalih i članovi kulturne organizacije Turksoj, kao i konzul Azerbejdžana Elvin Alizade. Duh akcijaškog zajedništva te neobične večeri osetili su i građani Novog Pazara. Predivno veče i za građane Novog Pazara. Nadam se da će biti sledeće godine ovako još bolje. Mislim da je večerašnja noć bila fantastična zbog toga što je mene iskreno vratilo neko to pređašnje vreme koje nisam doživeo. Naravno da sam deo tih akcijaških dana iz 80. godine kad sam ja srednji školac i to je nešto što mene sigurno budi jednu posebnu emociju jer sam deo svoje mladosti posvetio radnim akcijama. Ovo je meni fantastično. Da nije ove kiše bilo bi još bolje. Ove kišovite večeri internacionalnoj publici u Novom Pazaru predstavili su se i članovi Gradskog kuda mladih, kao i lokalni muzičari Demir i Seja.